i škola i svih nas. Želim da čestitam svim profesorima, svima zaposlenima u školama, direktorima, ali i svoj deci, naravno svim građanima Pirota koji slave veliku slavu. Mi tradiciju dodele svetosavskih priznanja i ove godine smo prekinuli uprkos specifičnoj situaciji koju i dalje, nažalost, imamo. Htela bih da se svima zahvalim što ste uprkos teškoj situaciji uspeli da sve ovo vreme obezbedite nesmetani rad svoj deci u gradu Pirotu i da zaista tako jedan bitan poziv kao što je poziv profesora ostane na visokom nivou. Htela bih naravno da čestitam svim dobitnicima priznanja i svim timovima. Poželim puno sreće u radu i da se sledeće godine opet vidimo na ovom mestu, ali bez obzira.